imam najmanju porciju ljute paste. Moja porcija je mnogo veća. Vrući me od samo jednog pogleda na nju. Ljudi, jeste li vidjeli ovo? Neću moći da pojedem toliko. Jadna Jess. Lily, ti moraš da počneš. Hajde. Ja? Lako. Vidim koliko ste vi dobili, pa zato moja kantica mi se čini još manjom. Pa znate, čak mi se i svidjelo. Da, uopšte nije loše. Veoma je ukusno. Joj, jezik mi gori. U pomoć? To je jako ljuto. Ne zavidim ostalima. Ova pasta je preljuta. Jedva čekam da Quentin počne da jede. U redu, ja sam jak i hrabar. Dakle, uradit ću to. Hajde. Pa za sad se ništa ne dešava. Joj, čini mi se da se nešto dešava u meni. Vreme za Quentina, krotitelja vatre. To je to. Jess, vreme je da i ti pojedeš svoju pastu. Kakav užas. Nadam se da će se dogoditi čudo i pasta neće biti ljuta, ali slabo verujem u to. Jao, jede tako brzo. Luda Jess. Prejela sam. Još dugo neću pipnuti hranu. O ne, izgleda da počinje požar. Joj. Jao, nisam mislio da od ljute paste se može roditi vatreni feniks. To je cool. Joj, imam baš malo meda. Volela bih više. Kao kod mene? U stvari, nije ni kod mene velika tegla. Quentin je dobio najveću. Da, imam stvarno mnogo meda. Verovatno pčeli su se jako umorili dok su ga pravili. Jess, možeš da počneš, bit ćeš prva. Nema mnogo meda, tako da ću ga brzo pojesti. Joj, tegla je tako mala da je jedva držim u prstima. Sviđa mi se. Čekaj, otkud toliko pčela ovdje? Mamice, u pomoć, mrzim ih, ješću me. Ja bih se uplašila, ali sada razmišljam samo o tome kako što brže da pojedem svoj med. Mislim da nije ništa gore od Jessinog. Jao, kako je lep. Nadam se da pčele neće doći da ga ukradu. Jao, koji sam baksus. U pomoć, spasite me. Danas pčele očigledno imaju slobodan dan. Inače, odakle im toliko vremena da napadnu Jess i Lily? Ako su svi pobegli, nikome neće sprečiti da počnem da jedem svoj med. Kako se mogu odreći tako velike količine? Neverovatno je ukusan. Jao, prelep je. Šta je to? Odakle ovdje toliko pčela? U pomoć! Ubijaju me! Dosta mi je meda. Sad me sve svrbi. Jao, mislila sam da će me pojesti. Da, celo mi lice izujedano. Meni ne samo lice, sva sam izujedana i sve me jako boli. Devojke, borio sam se sa čitavom košnicom pčela. Nikada to neću zaboraviti. Pa čak ni moji udarci me nisu spasili. Da, danas je nesrećan dan. Zašto opet imam najmanju porciju? Ovaj put kolu. Jer nisi zaslužila više. Moja kola je taman. Biće mi dosta. Oh, yes! Wow, Lily, nećeš to sve popiti. Zašto? Piti kolu je veoma zabavno i lako, a vi nemojte ni da gledate moju kolu. Jess, možeš početi da piješ svoju i onako počinješ. U redu, nadam se da ću barem osjetiti ukus. Jao, sve sam upropastila. Kako ću je sad otvoriti? Ne mogu je ni popiti. Ne vidim ništa smešno u tome. Takva mala limenka se može lako otvoriti i već znam kako. Eto, jesam vam rekla. Ipak sam popila svoju lepu kolu i gaziranu.
Ups. Sad je moj red da probam svoju veliku kolu. Još se i hvališ. Zato treba kazniti Quentina. Naprimjer, baciti malo Mentos bombona u njegovu kolu. Biće zabavno. Jao, izgleda da će sad biti nešto. Jao, to je najzabavnije što sam ikad vidjela. Vrlo smešno. Glupi prank. Mogla si smisliti nešto zanimljivije. Zašto se svađate? I onako ja imam najviše kole i vreme je da je popijem. I već znam kako ću to da uradim. Toliku kolu neću moći da podignem, ali slamčice će mi pomoći da je popijem. Jao, pije kolu vrlo brzo. Prvi put u životu sam umorna od pijenja. Društvo, baš je teško kad dobiješ toliko kole, ali nemate pojma koliko je ukusna. Ajoj, u meni se stvara nešto gasovito i uskoro će izaći. Jao, oluja, bežite ko može. Nadam se da će nas ovaj čep spasiti, inače ćemo svi odleteti odavde. Dobro je. Lili, samo nemoj da ga vadiš iz usta, ne želimo da odletimo. Da, sedi ovako. Riba, dobro je što je mala. Moja je mnogo veća i to uopšte nije fair. Jeste li vidjeli moju ribu? Ovo nije fair. Zbog nje sad smrdi po celoj sobi. Ne mogu ni da zamislim šta će biti sa mnom kad je stavim u usta. Muka mi samo kad pomislim na to. Drago mi što će Quentin jesti prvi. Tačnije Jess. Ili, izgleda da stvarno ja. Nadam se da neću povratiti. Iako mislim da ću lako pojesti ovu bebu. Fuj, to je odvratno. Riba mora da bude u reci ili moru, ali sigurno ne u mom stomaku. Quentine, zašto se smiješ? I ti moraš da jedeš? O ne. Ne znam kako da ju priđem. Sa svih strana je užasna. Tako je. Ako napravim od nje riblji koktel, moći ću brzo da ga popijem. To je genijalna ideja. To je to, skoro je spremno. A još bolja ideja je da prospam koktel na podu mjesto da ga popijem. Quentine, šta to radiš? Zašto piješ to? Pije? Stvarno misli da smo lude? Vidim sve. Moram pomeriti blender malo u stranu, onda će sav koktel ići pravo u njegovo usta. O, fuj, kako odvratno. Ovo je najgori koktel koji sam ikad probao. Lili, sada ti. Lili? Zašto sediš? Jedi! Jao, gde je prava Lili? Pobeći prejela i prevariti prijatelje, to je baš bezobrazno. Predlažem da napravimo prank sa lažnom tortom za nju. Odlična ideja. Opa, tortu ću vrlo rado pojesti i izgleda prelepo. Šta je to? To je prank, ti si prevarila nas, a mi tebe. Ali ne brini, dalje te čeka ukusna i lepa ribica. Evo je. Fuj, ne želim to da radim. A ako povratim, vi ćete biti krivi. U redu, hajde da probamo. Joj, kakav smrad. Ne zavidim vam jer ćete morati da mirišete taj užas. To je jednako gadno kao i jeste ribu. Eto vam, jel ste zadovoljni? Jao, fuj, upravo je. Nisam razmišljao o tome. Kakav miris. Oduševljena sam. Dobila sam picu sa ukusom bubblegum. U redu, dosta priče, vreme da je probam. Da, kako ukusno. Nikad nisam jela tako dobru picu.
I još, nikad nisam duvala balone od pice. Poješću sve i naduvat ću najveći balon na svetu. O, da. To je baš cool. Ali što je najvažnije, ova pizza je zaista ukusna. Dobro je što imam još jedno pače. Ne mogu da se zaustavim. Šta? Jel to sve? Baš se brzo završila. To je to. Sad je more da probam čokoladnu picu. Sigurno ni ništa gore od tvoje, Monika. Jess, nadam se da se nećeš naljutiti na mene, ali stvarno želim da probam tvoju picu. Oduševljena sam. Blago meni. Hej, a gdje je ostala pizza? Monika, vrati mi je. Hoćeš da ti dam ovu žvaku za uzvrat? Fuj, to je odvratno. Neka hvala. Bolje da uživam u ukusu svoje čokoladne pice. Jao, prelepa je. Svakako ću ti uzeti picu i već znam kako. Pomoći će mi moja žvaka. To je to. A sada čekamo. O, šta se dešava? Šta je to? Vratite me na mjesto. Jao, gdje letim? Svaka mi čast. Druga pizza za ovaj dan. Blago meni. Da, Jess je bila u pravu. To je stvarno cool. Ajoj, kakav užas. Sad će me oteti ovi vanzemaljci. Monika, hvataj me. Sad sam stvarno sita. To je bilo baš strašno. Monika, a gdje je moja pizza? Ti si lopov. I gdje su naši slatkiši? Evo ih. Hajde da saznamo čiji je medved bolji. Slažem se, hajde. Eto ti. Eto, tako ti treba. Ha, moj čokoladni med je pobedio tvoje žele mede. Najbolje. Suzy, zašto si tako okrutna? Nisam. Samo sam htjela brže da pojedem svoje mede. Baš ukusno. Suzy, da si vidjela svoje zube? O, što nije u redu sa njima? Jesu u čokoladi? To je to. Bilo je lako obrisati to. U redu, sad je more da probam svoje mede. Izgledaju jako ukusno. Šta se dešava? Gdje si krenuo, Medo? Samo sam jako htjela da probam tvog gumenog medu. Da znaš, stvarno je dobar. Šta se dešava? Ostao je samo jedan. Neću ti dozvoliti da ga uzmeš. Ja ću ga pojesti. Hajde, dođi kod mene. Ne, kod mene. O, da. O, ne. U pomoć, zagrcnula sam se. Fuj, odvratno. Da li mi je taj slinavi medved bio na licu? Fuj. A ja ću ga pojesti. Ukusno. Oho, jako volim Milku. A ja sam dobila moju omiljenu Hubabubu. To je super. Mogu li ja jesti prva? Pogledajte kako je ovaj kolač velik. Ma to nije kolač, to je cela torta. Da, baš ukusna torta.
I veoma velika. Ja ne mogu da se zaustavim. Oduševljena sam. Sad sam sita. Monika, pogledaj svoje obraze i svoj veliki stomak. Šta? Stomak? O ne, od sada ne jedem više kolače. Monika, znam šta će ti pomoći. Ovaj težak tek. Da, stvarno je veliki. Izvoli, sport će vratiti tvoje telo u normalu. Hvala. Joj, kako teško. Izgleda da je tek bio pretežak. Ma sve super, to nije problem za mene. Pa, jesam sad lepa? Monika, svaka čast. U redu, sad je moj red da jedem žvaku, koja inače također liči na tortu. O da, mogu je pojesti celu. To je jako ukusno. A sada gledaj kakav veliki balon mogu da naduvam. Gledaj, Monika. Da, veoma je velik. Samo što je sad na tvom licu. Fuj, lepljiva gadost. Hej, ti, Monika, šta to radiš? Kako te nije sramota? Moram te naučiti pameti. I već znam kako. Treba će mi traka. A sad mogu nastaviti da jedem. Jao, Monika, žao mi što ne mogu da te častim, ali ti si kriva. Drugi pokušaj da naduvam balon. Oho! U pomoć! Izvadite me odavde! Spasite me! Šta je to bilo? Jao, sad sam zalepljena za pod. Za pod? Ja uopšte visim na zidu? Obožavam žvaku. Blago meni. A ja volim nudle. Taman sam ogladnila. Kate, mogu li molim te da počnem? Prvo salvete da se ne isprljam. Sad mogu da počnem. Jao, koliko ukusnih nudla. Baš mi se sviđa, ali nešto nedostaje. Znam, malo kečapa. Monika, šta si uradila? Uprljala si me kečapom? Osvetit ću ti se. I moja osveta će biti strašna. Naterat ću te da goriš. Da. Hajde da proverimo koliko se kečap razlikuje od tabaska. Spoiler? Vrlo jako. Čekajte, nešto nije u redu. Zašto mi je tako ljuto? Kakva noćna mora. Jao, sad nemam šta da jedem. Predamnom je samo ugalj. Kakav užas. To ti treba. To ti je zato što si me isprljala kečapom. A sad moram da probam žvaku. O da, baš je lepa. Monika, nemoj ni da pokušavaš. Ovo je moja huba buba. Ne smeš da je diraš. Cicija. Znaš šta? Bolje sedi i divi se koliko velik balon mogu da naduvam. Gledaj pažljivo. Veliki balon, kažeš? Kako da ne?
Ja i moj usisivač ti nećemo dati da naduvaš balon. Kako to radiš? Svejedno nećeš uspeti. Neću se predati. Uspeću. Što je ovo? Zašto nemam sreće? Sva sam prljava. Više nikad nećeš da zavitlavaš, Kate. Wow, devojke, koliko hamburgera ste dobili? Ja sam dobro vaspitana, pa ću uzeti pribor. Baš je sočan. Odlično miriše. Zamisli kako je ukusan. Ema, pazi, ovo pače veličina tvoje glave. Hej, Lili, hoćeš li mi pomoći? Treba mi kečap. Možeš li da ga potražiš? Aha, sad ću naći. Gde bi mogao da bude? Dok Lili traži, smislila sam šalu. Ovaj gumeni kvadrat mnogo liči na... Pitam se da li će Lili primetiti razliku. Hvala, Lili. A ti počni da jedeš svoj hamburger. Tačno, sad ću da zagrizem najviše što mogu. Nešto nije u redu. Ovaj sir je baš čudan. Ne, moj hamburger. Ema, ti si za sve kriva. Okay. Kakva gadost. Muka mi je već od pogleda na njih. Ne brini, sve će biti u redu. Hajde da vidimo šta sam ja dobila. Što? Ovo izgleda odvratno. Pa šta da se radi? Moramo da jedemo. Imam kašiku kod sebe. Izvoli. U redu. Daj mi ovamo svoju kašiku. Jadna, Lili. Ne mogu ni zamislim kako se sad osjećaš. Drži se, dušo. Ne, neću to pojesti. Lili, kako se to ponašaš? Ups, nisam namerno. Izvini. Fuj, odvratno. Miriše super. Je li to čokolada? Probat ću malo. Zamisli, to je stvarno čokolada. Mnogo je ukusna. Šta? Okay. Ovo stvarno liči na san. Čekaj, stvarno miriše na čokoladu? Kašika mi više ne treba. Želim da turim usta najviše što mogu. Oduševljena sam. Šta hoćeš, Ema? Da se podeliš sa mnom? Nema šanse. Nisam znala da si tako pohlepna. Umjesto da me osuđuješ, bolje počni da jedeš svoje hobotnice. Sudeći po izrazu lica, Ema nije srećna zbog toga. Mislim da će povratiti. Ova hobotnica je tako ligava i lepljiva. U redu, prvo ću je liznuti. Fuj, ne, nema šanse, neću to jesti. Moram da idem. Stani! Prvo pojedite hobotnice, a onda ide svojim poslom. Rekla sam ne, ne teraj me. Jao, šta je to? Ema, to je sve zbog tebe. Moje lizalice je vrlo malo. A moja je baš velika. Ema, hajde da se zamenimo. Ne, to nije povoljno. Pa dobro, jedi svoju crnu lizalicu, a ja ću brzo da pojedem svoju. Stvarno si brza. Da vidimo koliko ćeš brzo pojesti svoju. Tako je velika, nećeš je pojesti ni do sutra. Jao, to je stvarno dugo. Čekajte, imam ideju. Znam kako ubrzati proces. Gledajte. Samo sam ja mogla to izmisliti. Da se to osjeća. Miriše na gar. Ema, tvoja lizalica se jako nagrela. O Bože, ne samo lizalica, već i moj jezik. Moram nešto da uradim. Hvala ti puno, Lili. Slatki sok, šta može biti bolje? Vreme je da se osvežite.
Tako je prijetna. Čak i na dodir. Jedva čekam da je probam. Treba samo da otvorim poklopac. Jao, ne mogu da je otvorim. Trudim se, ali neće. Pokušat ću zubima. Hej, pazi, polomit ćeš zube. Ništa ne pomaže. U stvari, čekaj. Probat ću da je potresem. Pazi, prskaš me. Vidiš šta si uradila? Prosula si sav sok. Ostalo je vrlo malo. Ovdje ima jedan gutljaj. Bar nešto. Eto, sve sam popila. Flaša mi više ne treba. Sada je red na mene. Lili, pogledaj kako se lako otvara poklopac. Jedan pokret i to je to. A sad gledaj kako ću da uživam. Nisi trebala da me zadirkuješ, ali pošto si tako bezobrazna, smislila sam prank za tebe. Vidi, to je previše podmuklo osveta. Vidi na što sad liči Ema. Baš me briga, popit ću ono što je ostalo. Daj mi to, to je moj sok. Vraćam ti. Kako si smela da mi oduzmeš flašu? Devojke, prestanite da se svađate. Ne zaboravite da ste pre svega drugarice. Upravo si. Najbolje smo drugarice. Izvoli, Ema. Pa, devojke, ova runda će biti mnogo oštra, ako razumete na šta mislim. To su kaktusi. Kako ćemo ih jesti? Pokušat ću to da uradim. Jao, to boli. Moram nešto da smislim sa ovim iglama. Imam ideju. Obrijet ću taj glupi kaktus. Ema, uspelo je. Sada na kaktusu nema igla, možeš ga jesti. Sad ću da probam. O ne, to je najgore što sam ikad jela. Fuj, odvratno. Imam bolju ideju. Samo ću da zabijem slamčicu i popit ću sok. Ne mogu ovo da gledam, fuj. Wow, toliko žvaka! Imali ste sreće, devojke. Vidi, imam crnu žvaku. Izgleda super. Jedva čekam da je probam. Vrlo je ukusna. A sad ću da nadubam balon. To je uvek tako zabavno. A meni je zabavno da bušim balone. Ovako. Lili, opet si sve pokvarila. Sad mi je sva žvaka na licu. Nema veze, to je mnogo zabavno. Sada je red na mene. Moram da ti se osvetim. I već sam izmislila kako. Lili nema pojma šta je čeka. Uživaj u žvakanju dok možeš. Jao, ne mogu prestati da jedem ovu divnu žvaku. Želim da bude beskrajna. Odlično, gotovo je. Ovo je najbolji prank na svetu. Sad ću naduvati najveći balon na svetu. I već te odnosi u nebo, draga Lili. Zajedno sa stolicom. Ćao, drugarice.